izuzetno bitna utakmica za nas. Posle ova dva neplanirana poraza u domaćem prvenstvu, mislim da nam je ovo bilo izuzetno važno da ostanemo na vrhu tabela, da uhvatimo taj priključak i srećom dosta smo dobro igrali večeras, pogotovo u napadu, mislim da smo bili, većina igrača bilo raspoloženo i zasluženo slavili. Partizan je odlična ekipa, mislim da stvarno imaju izvanredno napadački potencijal i međutim mislim da smo dosta dobro odreagovali posle ovog poraza od Bamberga i iskoncentrisano i dobro spremljeno u utakmicu. Preuzimao si i odgovornost onako kad je bilo najpotrebnije i išao te šut, onako dva promašaja, bukvalno perfektno veče za tebe. Da, većina tih šuteva proizilazi iz dobrog napada, gde je lopta cirkulisala odlično i od ruke do ruke i gde sam ja i ovu utakmicu bio taj koji je realizovao te šuteve, uzeo sam odgovornost par puta, srećom to je ušlo i održali smo tu razliku, nismo dozvolili protivniku da nas stigne kao što je bilo slučaj ranijih utakmica i mislim da to je jedan veliki plus za nas. Da li je ovo bila tvoja utakmica karijere možda? Pa ne znam sad tačno, imam dosta dražih utakmica. Eto, mogu te pitam, čuvate Marko Picarsko nekim trenucima, ako se ne varam, 16 godina stariji od njega, onako dosta i debitanata i... Da, on je izuzetan potencijal, mislim da ima odličan osjećaj, da je za Partizan veliki plus što imaju tako mladog igrača koji će sigurno se razviti u jednog velikog vesa. Je taj let čisto prevencija radi ili? Da, prevencija, to je posle svake aktivnosti. To je to? Hvala. Ste zadovoljni vašom igrom? Veliko.